Ja nisam bio u Loznici, ja mislim jedno 4-5 godina. Sjećam se da smo jedne noći došli, odigrali jednu predstavu u Loznici dole u Centru za kulturu, da smo malo prošetali posle toga, večerali i odmah se vratili za Beograd. A o Loznici više znam zbog dva moja studenta koji su kod mene bili na glumi i evo sad sarađujem sa njima. Jedan je na masteru iz filmske režije na FDU, a drugi mi igra sina. Pa lepa veza sa Loznicom, nije loše. Kako ste zadovoljni sa radnjom sa mlađom ekipom? Pa ja sam došao da im ukradem nešto, da im ukradem energiju koja je nešto čega se ja sećam. Ja sam 40 i nešto godina već u ovom poslu i potrošio sam mnogo energije i jedino što mi još nedostaje da polako završavam karijeru za nekih 10, 15, 20 godina je energija. Okružen sam mladim ljudima koji svi rade zbog svog entuzijazma. Ja sam isto tako došao ovde da 3-4 dana snimam, u stvari da volontiram. Dakle, nemam nikakvu dobit sem druženja sa mladim ljudima i, kažem, neke male krađe njihove energije. Znači, možemo reći da film u Srbiji, pored svih teškoća, ima budućnost uz ove mlade ljude? Pa sve u Srbiji ima budućnost, ne film. Film je mala kapljica u nekom kulturnom moru Srbije ili u društvenom životu Srbije, nije važno. Sve u Srbiji ima nekog smisla ako pogledamo obrazovane mlade ljude, pune ambicije i pune želje da se potvrde. Što se tiče same saradnje sa celom ekipom, veći deo ekipe je sa Fakulteta dramskih umetnosti, s obzirom da je ovo master rad Miroslava Savića, vašeg sugrađanina. Takođe, tu su i neke kolege sa dizajna zvuka, kamere, kojima je ovo isto master rad. A što se tiče saradnje sa ostatkom ekipe, uglavnom smo pravili studentsku ekipu takođe sa kolegama. Uslovi u Loznici? Što se tiče samih uslova, mi smo prezadovoljni. Pre svega bih se zahvalila restoranima koji su nam obezbedili hranu. To je restoran Intermezzo, restoran Taverna, takođe i pekara Groš. A što se tiče samog smeštaja, hvala odmaralištu Butimlija, pošto je ovde prelepo i krivo nam je što veći deo dana nismo ovde, ali dobro. Pa da, to je moj faktički master rad na Fakultetu dramskih umetnosti i u planu je bilo da svaki od studenta master studija filmske režije snimi svoj igrani film ili dokumentarni film. Pošto su teme slobodne, ja sam ipak odabrao da to bude nešto vezano za naš grad, odakle sam, iz Loznice, i ideja je bila da pričam neku intimnu priču o svom gradu i o ljudima koji žive u njemu, znači o ljudima koji žive u provinciji. To nije film o Beogradu, to nije film o, ne znam, velikom gradu, to je baš jedna mala, zanimljiva priča koja će biti sigurno prvo prikazana u Loznici. Treba da se posebno zahvalim gradu Loznici i ljudima u Loznici, znači pojedincima koji su pomogli ovaj film, koji su prepoznali faktički da mi radimo nešto kvalitetno i nadam se da ćemo opravdati očekivanja i ovo divno gostoprimstvo grada i ljudi koji nam je pruženo celoj ekipi. Jako sam zadovoljan što sam Lozničanin, to je jako bitno. Nismo se obrukali pred ovim ljudima. Filmska ekipa broji 16 do 18 članova i kako bi to sportisti rekli, ona je spoj mladosti i iskustva. Pa kaži mi, jel to daje rezultate? Pa da. S mahom su sve studenti Fakulteta dramskih umetnosti, ima nešto i Lozničana, tako da je ekipa nešto veća, ali oni ne dolaze, nismo stalno svi na okupu, negde oko 20 članova je u stvari ekipe. Od ovih starijih i iskusnijih imamo Irfana Mensura, koji je inače moj profesor, bio na glumi, ja sam završio prvu glumu, pa sam sad na režiji. I da, ova mlađa ekipa i lozničkih glumaca i naravno ova ekipa studenta koji su došli da snimaju film, tako da ja mislim da će ta kombinacija mladosti i iskustva dati jedan dobar film. Da bi ovaj film bio realizovan, morali smo da dobijemo sredstva u vidu novca, u vidu smeštaja koji je obezbeđen putem naših prijatelja iz Loznice i opremu koja je jako bitna da se pomeni, jer ovaj film ne bi mogao se snimiti bez opreme, a to je
jedna rental kompanija koja se zove Cine Planet i ovim putem se zahvaljujemo njima i vlasniku kompanije Igoru. Hvala vam.